Puno. Ana Brnabić, predsjednica vlade Republike Srbije, bila je gošća Pink televizije i najgledanijeg jutarnjeg programa u zemlji. Milan Raonić je na terenu. Milane, stanari zgrade na bulevaru Kralja Aleksandra 284 pisali su nam u nadi da ćemo im pomoći u saniranju štete nakon nesvakidašnjeg požara u kom je prilično oštećen ulaz njihove zgrade. O čemu je tačna reč? Jovana, pozdrav tebi, gošći u studiju i svim našim gledalcima. Evo nas ispred zgrade gde je izbio požar u ranu zoru početkom novembra. Na ovom mestu gde se ja nalazim bila su parkirana dva motora, a onda je došao jedan mladić, piroman, zapalio jedan motor, onda se ta vatra proširila i na drugi i buknuo je požar koji je gotovo progutao ovaj, dakle, deo zgrade i spolja, ali i unutra. Sa mnom je upravnik zgrade, Predrag Perunović, koji će nam ispričati kako je sve to izgledalo početkom novembra kada je izbio požar. Dobro jutro. Dobro jutro, Milane. Dobro jutro i svim našim gledalcima. Pa, kao što ste rekli, 3.11. lice došlo do parkiranog motora, izazvalo je namjerno požar. Požar je obuhvatio drugi motor, takođe je nakon toga zahvatio i ulaz. Hvala Bogu, povređenih nije bilo. Zaista vidimo po tragovima, prilično se rasplamsao. Zaista je bio veliki požar, žrtava nije bilo, opet, hvala Bogu, još jedan put to napominjem, no na zgradi je pričinjena velika materijalna šteta. Kao što vidite, izgoreo nam je ceo ulaz, komplet instalacije su izgorele, unutrašnjost ulaza i mi smo se, da kažem, nakon toga bacili na posao sređivanja zgrade. Moram da napomenem da je vatrogasna ekipa zaista reagovala brzo. Takođe bih i pohvalio policijske službenike Policijske uprave za grad Beograd koji su lišili slobode izvršioca ovog krivičnog dela. Tako je, lice lišeno slobode. Poznato, da li je on možda to namerno zapalio nečiji motor, da je bio u sukobu sa vlasnikom, na primjer, nekog od parkiranih motora ili? Pa koliko znamo, ne, nije bilo ništa, jednostavno čovjek je došao ad hoc, zapališi upaljačem motor, tako da ne postoje neke indicije da je bilo nekih sukoba. Namerno. Tako je. Dobro, rekli ste da ste već prionuli na posao, hajde da uđemo da vidimo, dakle videli smo ovo sad improvizovano, jel? Tako je, zgrada je oštećena, mi smo sredili zgradu iznutra, okrečili smo zgradu. Međutim, ostalo je, što se kaže, najveći deo posla koji treba da se uradi, gde smo se obratili vama za pomoć. Takođe, naišli smo na razumevanje, odnosno vas, kao i predsednika opštine Zvezdara, gospodine Vladana. Dobro, ovo je sve bilo crno na onim slikama koje sam video, dakle... Tako je, cela zgrada... Da bar za početak, jel, okrećite? Jeste, cela zgrada je bila od čađi crna, od prvog do poslednjeg sprata. Mi smo okrećili zgradu od prvog do sedmog sprata, ostalo je prizemlje da se sredi, kao što sam rekao, uz pomoć predsednika opštine. Očekujemo uskoro da se završi ulaz zgrade koji će biti sređen. E, sada ćemo da čujemo od predsednika opštine Zvezdara šta će to u narednom periodu još biti određeno ovde kako bi sve bilo, kako da kažemo, u nekom novom ruhu. Vladan Jeremić sa nama, dobro jutro i vama. Dobro jutro, naravno. Pa evo, ja gledam, još uvek su ovde vidljive posledice svega toga i što kaže i Predrag, zaista hvala Bogu da nije bilo još i veće tragedije, odnosno da nije bilo ljudskih žrtava. Ono što ćemo mi kao gradska opština raditi jeste da zamenimo ova ulazna vrata koja su, onako da kažem, i ključna sad u ovom trenutku, pogotovo i zbog zime koja ide i imamo mi tu mogućnost, obzirom da je jedan dobar projekat sufinansiranje stambenih zajednica realizujemo već godinama unazad, tako da ja verujem da će već tokom naredne nedelje ovde biti majstori i da će biti zamenjena vrata, što će svakako značiti mnogo i u smislu bezbednosti i u svakom drugom kontekstu za stanare ove zgrade. Ako sam dobro shvatio, bit će malo i proširen ulaz zgrade.
Pa bit će svakako, s obzirom da vidite ova zgrada koja je iz 70-ih godina, ima praktično dupli taj, dupli ulaz, dupla vrata, tako da, eto, to će biti, da kažem, naša podrška i na kraju krajeva i naša obaveza da kad god su i ovako nemili događaj, da mi kao gradska opština Zvezdara budemo tu na ove raspolaganje u našim sugrađanima. Dakle, da sumiramo, očekujete da će do kraja januara otprilike ovaj ulaz biti potpuno drugačiji? Tako bi trebalo da bude, naravno. Nadamo se da hoće. Predrže odgovara. Hvala, sve odgovara. Ja bih hteo da se zahvalim još jedan put predsedniku, kao i vama, što ste naišli na razumevanje, tako da... Najvažnije je da se sve završi što pre. Tako je, hvala puno još jednom. Hvala mnogo i vama, hvala Vladane, i toliko za ovu priču sa Bulevara. Ostanite dalje uz naš program.